Prošle godine smo aplicirali kod Ministarstva za zaštitu životne sredine i Ujedinjenih nacija Fonda za razvoj sa našim projektom daljinskog očitavanja toplotnih postanica i od 111 projekata bili smo drugo rangirani. To je usledila je nagrada od strane Ujedinjenih nacija i 40% od 220.000 dolara, koliko je taj projekat procenjen, dobit ćemo u obliku granta od tog Fonda Ujedinjenih nacija, tako da će nam to pomoći da projekat bude završen do kraja ove godine i početkom sledeće godine, što opet će građanima doneti 10% nekih ušteda, koliko mi procenjujemo da će taj projekat da rezultira, i računi za grejanje, znači u tom varijabilnom delu, za toliko će biti niže.